Dragi gledoci, dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Biznis priče. Današnju biznis priču podržuje naš partner Mokrogorska škola menadžmenta. To je naša domaća biznis škola koju je prethodnih 12 godina obučila preko 20.000 menadžera, preduzetnika i lidera. Predavači u školi su eminentni ljudi iz sveta biznisa, neke ste već imali prilike da čujete u biznis pričama, neke ćete tek čuti, a više o školi i o njihovim programima možete saznati na linku u opisu ovog podcasta. Prego što najavim današnjeg gosta, za vas koji imate biznis na Instagramu, spremio sam jedan poklon priručnik rešenja Instagram problema. Sakupio sam pitanja koje najčešće dobijam vezana za Instagram marketing i te odgovore spakovao u priručnik koje možete preuzeti potpuno besplatno na linku u opisu ovog podcasta, bilo da gledate ili slušate. I sada imamo ko je došao u goste. Današnji gost je 90-ih osnovao prvo servis za računare i jednu malu prodavnicu računara na Banovom brdu. I evo koliko godine je prošlo, ove godine pune 18 godina, proslavljaju i imaju preko 60 prodavnica širom Srbije. U pitanju je kompanija Gigatron i njen osnivač i vlasnik Vlada Janković. Vlada, dobrodošli u Biznis priče. Hvala vam na pozivu. Čast mi je da mogu da učestvujem u vašoj emisiji. Nadam se da će biti interesantno. Neće biti lak zadatak posle Veselina i profesora Ilića i vaših drugih gostiju, ali potrudit ćemo se maksimum. Ne eksponirate se mnogo, nema vas. Pa, gledajte, to je jednostavno moj princip i način rada. Mislim da uvijek mislim da neko kad ima nešto pametno da kaže, da ima neko iskustvo iza sebe, pa na osnovu tog iskustva može nešto da kaže, da onda i treba da se pojavljuje. Ovako, mislim, jednostavno, apsolutno mi je to ono, neki self-marketing, to jednostavno mi je to nikad nije bio cilj, niti se time bavim. Ono, kad smo pričali, smo spremali za ovaj, malo priprema za ovaj razgovor, jedna od prvih stvari koje sam mi rekao, koncept je sam između ostalog i edukativan i to. I ono, to je bio i osnovni razlog što sam se između ostalog i odlučio da dođem. Nama je to i cilj generalno da nađu ljudi koji se, do koji ljudi nisu ni čuli toliko, ko stoji za kompanije Gigatron, nigde se nije pojavljivo, te ljude ono koji su napravili nešto, da čuju od njih ono savete iz prve ruke i onda se vi tu uklapate. Rekli ste malo pre, kad ima neko nešto da kaže, vi posle toliko godina iskustva, šta vam je trebalo ovo sad da razmišljate, da li imam, da li nema šta da kaže? Gledajte, ono, u biznisu postoje neki koraci i to. I svakako, evo i danas kad sam dolazio ovde, sam razmišljao dalje možda i dalje pravo vreme. Znaš, mi smo tek u nekoj moje viziji glavi nismo ni na sredini nekog svog puta plana koji cilje koji imamo. Tako da ovako priča je široka i nadam se da će u budućnosti imati još mnogo toga pametnog da prenesem. To je to pratilo, znači sad pa za nekoliko godina da vidimo koliko napredujemo. I sad, kad ste krenuli ono, prva prodavnica, jeste razmišljali da će to prerasti? Moram da ti ispravim samo. Gigatron je osnovan 2003. Znači ne 90. godine. U 90. godinama smo se bavili tim servisom računara. Ja lično, to sam u nekom drugom podcastu malo pričao šire na tu temu. Ali to su neka prva iskustva odakle smo krenuli, a prva prodavnica osnovana na Banom brdu 2003. godine jeste. Znači to ono zvanično Gigatron da se zvalo? Najzvaničnije moguće na velikih 25 kvadrata moje malenkosti, još jedan zaposleni i to je to. Znači, to je bilo, jeste sanjali, to jeste razmišljali, ono da će to doći do toga da imate skoro 1000 zaposlenih, toliko prodavnica. Mislim da ćemo ovog meseca da pređemo 1000 zaposlenih, da. To je baš velika stvar za nas. Da li sam sanjao? Imaš neki, dođeš do neke ideje kako nešto da radiš, nešto ti se namesti kroz život i kroz neka iskustva. Već pričao sam, kažem, već o tome kako sam možete počeo, da možemo i ovaj put da razgovaramo malo o tome, kako sam možete ušao u ovaj biznis.
Da li sam razmišljao o ovolikoj veličini sada i o onome u budućnosti, sad razmišljam imam malo širu sliku kako bi to trebalo u budućnosti, dao Bog da izgleda, tada je onako jednostavno bilo, ok, krećemo u neki biznis, nemamo neki kapital, imamo samo neko malo iskustvo, to je to, i imamo ogromnu konkurenciju u to vreme. I prvih 2-3 godine je bila apsolutno borba za opstanak. Nije bilo vremena da se razmišlja o bilo kakvim veličinama. Niste tu razmišljali o koja budućnost da proživimo, da doguramo do sljedećeg. Ajmo sad onda da krenemo od tog starta. Šta ste radili pre toga, pre te prve prodavnice 2003. godine? Pa, kažem, tamo nekih 90-ih godina koje su onako bile vrlo izazovne i zanimljive za nas, između ostalog, znači, jedna od glavnih, imao sam tu neku radnju koja se bavila servisom računara, to sasvim slučajno sam počeo sa tim. Onako i kroz srednju školu i posle kroz studije postojalo to neko interesovanje za računare, naravno sredstava nije imalo, računari su bili tada jako skupi, gotovo nedostižni. Ja uvijek se šalim, uvijek smo išli kod bogatih drugova da vidimo šta je da to. Šta je to. Pa nip, gledaj, to su igrice na nivou tada još Tetrisa, Bedlama, Feniksa i ostali. Išli smo onako da vidimo šta je to sad, neki čuješ tamo, pojavio se neki 386, pa se pojavio posle neki 486, pa se tu ima neki color monitor, pa sve to bilo nešto za nas potpuno novo. Pa Windows, prvi izgledali smo u čudu u njega. I tamo negde 96. 7. sam uspeo nekako da skupim novac i da kupim taj neki prvi svoj račun. Eto. Apsolutno tehnički u računarima nisam znao ništa, mislim. To je tek bilo u nekom povoju. I prva stvar koju sam radio kad sam došao kući, ja sam ga rastavio celog. No. Da. Na komponente je to. Pošto sam bio u toj firmi koja je, sećate, firma bila na Dorčelu neka, koja je prodavala računare, i sad ja sam to tamo pokapirao da mi sad tamo nešto njima kažemo da je hoću ovaj računar, imaju ponuđene neke konfiguracije, i vidim ja tamo nekog lika da on to posle tamo nešto sam sklapa, i sad ja kažem ako može on, mogu i ja. ja to sve rastavim i naravno nisam znao da sastavim. to baš do kraja da rade, i onda sam tu pozvao nekog drugara koji se malo time više bavio, i lagano mi pokazao neke osnove i to, i polako smo krenuli tu, i ajde uzmemo, i vidim ja da ima puno ljudi kao što sam ja koji ne znaju ništa sa računarima, računari s druge strane sve više i više su potrebni, jel tako, za to. I onda sam se stvarno malo jednog godinu dana edukovao, išao kod tog drugara koji je radio, inače tada sam imao baš servis računara, malo učio od njega posao, i na kraju krenemo da otvorim jednu tu malu CZR, STR, koja je za popravku računara. I eto, to je tako otprilike krenulo. I sad ljudi se javljaju, ne radim i ne radim. Ta popravka se uglavnom svodila na reinstalaciju Windowsa i radi, ne radi, i to je to. Uključi, isključi. To vidiš da li radi memorija, ne radi memorija, to sve to bilo na nekom početničkom nivou. Kažem, to su 90. godine, sve je bio baš u nekom povoju. I i malo je počelo da ljudi dođu i da kažu, pa dobro, ali imate vi pokvare računa, ne može se popravi, ili imate, ja sam ga upućivao gde sam znao da kupi. I ja kažem jedan put, čekaj, što ne bi ja rekao, što ja ne bi rekao imam. I ja kažem jednom imam. I on kaže, važi, hoću, kupim, koliko košta. Ja kažem, toliko košta. Čovjek da novac, ja kažem, bit će za 2 dana. I šta sad? Šta sad? I onda, eto, tako juca i opet nekako malo da sažna gde se kupuju te komponente, gde je ovo, gde je ono. I tako sam krenuo polako da, jedan po jedan računar sklapa, to je krenulo. Onda ide, radilo tada na nivou preporuka, i to je bilo okej. Onda su došle 99-a, da je napominjemo ta 2000-te, to, ja sam malo izašao iz tog posla, počeo se bavim nekim malo drugim stvarima, i
u jednom trenutku ja vidim da se, što je bilo prilično nesređeno to tržište, niti bilo regulisano, niti ovo, ni ono, ja vidim u jednom trenutku da to tržište prodaje računara u Srbiji polako počinje da dolazi na svoje, da postaje regularno, da to se sad otvaraju neke prave prodavnice, ovaj, tu i tu sam nekako našao neki svoj prostor, stvarno, pre svega mi je neka ljubav prema tome, da sad ne ulazim, da ne širim dalje priču, ovaj, ta ljubav prema tome me vodila u početku i rešim ja da otvorim tu jednu prodavnicu. To, nađem neki lokal na Banovom brdu. Zašto Banovo brdo? Ja sam inače rođeni Dorčolac, ja na 28. godine živio na Dorču, onda sam za neku trenutku ona oženio, prešao na Banovo brdo i tu mi je tada bio stan blizu. zato sam ovaj izabrao tu Banovo brdo i nađemo taj lokal u toj Kirovljevoj. To je neki, tad stvarno bio 25 kvadrata. I rešim da otvorim radnju i da krenem u nešto potpuno novo za mene. Tada prvi put otvaram i DOO, nisam imao pojma šta to znači, koliko to sad treba da se vodi neko knjigovodstvo. Loki, to sve naučiš jako, jako brzo. I krenuo sam u stvari, ja to sa ponosom pričam, jer to je realna istina i ljudi koji sa mnom žive i koji me znaju dugo godina znaju da je to tako. Krenuo sam sa jednim vrlo skromnim kapitalom. 1440 eura. To je znači. To je bilo to. Tada sam još pušio i to i sećam se prvi dan kad smo otvorili, to je bio neki, mi zvanično slavimo rođenja firme kad je firma i osnovana, znači to je u martu mesecu, ali radnja se kao radnja otvorila, mislim da je bio 2. ili 3. maj. Eto. I sećam se taj dan jutro kad sam otvorio radnju, imao sam robu u radnji i nisam imao novac u džepu da kupim cigarete. I bilo je, što kažu, ili pukovnik ili pokovnik. I sad moram da napravim da se to rasproda. Pa da. Kažem, to je vrlo skromno, možete zamisliti kako izgleda lager od 1440 evra. I eto tako, polako to krenulo, korak po korak, korak po korak, bukvalno smo, ja se sećam, sećam se i oznaka nekih uređaja koje su se najviše prodavale, neki Lexmark štampači Z22-21, i neki, tada su bili CD rezači još popularni i tako to. To je bukvalno bilo jedan komad staviš u radnju, prodaš i tek onda... Ko je bio prvi kupac? Koliko je trebalo vremena da uđe prvi kupac? Imali smo prvog dana. Već su to. Ali prvi računar sam prodao posle 6-7 dana i, kažem, sećam se i porodice te koje je kupilo taj prvi računar. Žao mi je sada nekako dao bi sad sve što mogu da dođem do tog računara, nekako baš je za mene relikvija. Možda ako sluša ja mogu da se jave. Možemo da se dogovorimo sve. I to je tako bukvalno krenulo. I kažem ti, znači kupiš jedan štampač, prodaš ga, onda trčiš, kupiš drugi, pa prodaš i tako to. Računari su se uglavnom sklapali tako što kupci dođu i izaberu neki računar koji hoće, onda ti ideš, kupuješ te komponente, vraćaš to i to je jedan deo. Imao sam tada jednog zaposlenog, Nikicu Došena, on i dan danas radi u Iotronu, ovako dosta visokoj poziciji, i bukvalno smo tada radili sve. I to nije trajalo da mene srati neko, to nije trajalo mjesec dana, dva mjeseca i to. To je trajalo 2-3 godine, tako. Bilo je onako mnogo strpljenja i mnogo rada i mnogo truda je bilo potrebno. Ja sam tu bio tada sve. Sve ste radili? Sve. Znači, od vozača, magacionera, servisera, sklapanja računara, prodaje, plaćanja, nabavke, čuda, svega, sve živo. Marketinga, sve. Šta je bilo tada što se tiče marketinga? To su 2000. godine. Postala samo jedna jedina stvar. To su bili haloglasi. I to se uglavnom svodilo, čisto da biste imali neku percepciju kolika je i tada bila konkurencija.
velika, znači ti halo oglasi su otprilike onako debeli bili, tako, i imali su jedno 30-40 strana automobila, 30-40 strana nekretnina i 30 strana za prodaju računara. I ostalo su bile ono sitnice. Znači, gledajte, u tom trenutku u Beogradu preko 300 radnje firmi koje se bave na isti način kao i mi, neki veći, neki manji, neki isti kao i mi u početku. Tako je konkurencija bila baš žestoka. Kako ste vi tu mogli se odvojiti od te konkurencije? Ako ne možemo ono sad da ubijemo cenu, nemamo tog lufta, istu robu. Gledaj, mi smo i danas prepoznati, poznati. Gigaton nije percepiran kao kompanija koja je ono price matcher, koja igra najviše na cenu i to. Mi nismo najjeftiniji na tržištu iz jednog prostog razloga što pričat ćemo posle malo detaljnije o tome. Ako uvek sam insistirao i fokus mi je uvijek moj lični bio na uslugu, a taj kvalitet usluge mora da bude finansiran iz nekog dela, znači mora da se pravi neka zarada i mora da se pravi neki profit da bi mogao da podižeš taj nivo kvaliteta usluge koje daješ krajnjem kupcu, i jednostavno to podrazumijeva da onda ne možeš da ideš s tom strategijom da budeš ono price matcher, da nudiš najnižu cenu i to. Naravno, imamo razne akcije, razne neke aktivacije koje se tiču i toga, ali nikad na tome nije bio fokus. Nije mi ni tada bio fokus na to. Jednostavno smo išli na to da što je moguće pružimo bolju uslugu, brzinu. I tada se dosta tad je u stvari počela se kreira taj neki gerilski odnos prema biznisu i u meni samom, i onda sam ja to prenosio i na sve svoje zaposlene, kako se taj tim dalje širio. Mogu da vam ispričam jednu zanimljivost, jedan primjer te gerile u to vreme su upravo bili ti haloglasi. Znate, sad to je šumi, pritom su oni bili preskupi za nas u tom trenutku. Znači, ono, to su, ne znam kako vam kažem, otkud, mislim da je jedna stranica u tom haloglasu, ti ako uzmeš bilo šta ispod pola strane, ti si u to šumi nevidljiv, je li tako potpuno? Mislim da je tipa stranica bila 1000 eura za jedno izdanje, što je za nas bilo kao kuće. Ovo je veliko. Haloglasi su, ako se sjećam dobro, izlazili ponedjeljkom i četvrtkom. Predavalo se, znači, rešenje za halo oglase si morao, znači, da predaješ u petak i u ponedeljak za izdanje u četvrtak. Rešenje sam radio ja. Grafiku, Corel Photoshop, ne znam šta je bilo, više sve radiš ti, znači nema šta. Nisam imao dizajnerski tim, niti bilo koga, znači samog sebe. I sećam se da je to je trajalo godinama, znači svaka nedelja, pošto haloglasi su se pojavljivali kod korportera ovih na ulici, uličnih prodavaca. Eto, uveče, kad veš uveče? Jeste, uveče pred ponedeljak, znači ja u nedelju uveče, oni se obično, oni dobiju to oko 11, pola 12 uveče, znači sećam se na Terazijama, na podzemni prolaz, znači ja sam u nedelju uveče, svako veče tu, kupim haloglase, trčim kući, gledam šta je konkurencija objavila od cena, od modela, od ovoga, od onoga, i sedim to veče, pravim oglas koji treba da izlazi u četvrtak, jer moram ujutru da ga predam. Nemam ujutru vremena da sad ja čekam da idem na Skills da kupim haloglase, to, mislim da je rok bio tipa 9 ujutru u ponedeljak za predaju i to. I onda se na taj način održavao da budeš aktualan uvek, da ispratiš ponudom koliko je moglo. To je onako, eto, neki primjer gerile koja te onda na taj neki način možda izdvoji u nekom segmentu i tako. Jedna od stvari koja nas je također u tom startu samom, sad sam iskreno srećan što sam razmišljao u tom trenutku i u tom smeru, jeste što sam insistirao, i bukvalno, mi smo još uvijek bili u toj jednoj prodavnici kada smo pustili
taj neki naš prvi sajt. Koja je to godina bila? Pa 2000, znači 2003. to je 2004. već. Sajt? Jeste. To je potpuno nešto bilo ono novo, nerašireno je to, i, ali eto, pružilo nam je neki izvor informacija da smo godinama mogli da učimo, možda i pre nekih drugih koji su se posle pojavljivali i imali već neka nasleđena iskustva i to. I to je bio neki začetak online-a. A u kom trenutku ste videli kao neke rezultate od tog sajta? Ste mogli to nekako da izmirite? Neko dođe, ja sam preko sajta došao, ili da se pozove? To je u startu bilo ovaj, prilično se retko dešavalo, ali tako, neka veći uticaj već kreće od 2008. 2009. Tu već mi izbacujemo drugu, treću verziju tada sajta i onako učimo dosta, ovaj, već primenjujemo neka znanja i to je već tada već onako počelo da daje efekte. Mnogo više u smislu, upravo tom smislu kom si rekao, video sam na sajtu pa sam došao da to u prodavnici, to nego što se sama kupovina odigravala preko sajta. To još uvijek tada nisu bile aktualne ni kartice, ni ovo, ni ono, moglo je samo pouzećem plaćanje, tako da, kažem, trebalo još vremena da prođe da se dobar deo same prodaje prenese direktno na online. I sad pričamo još u periodu dok ste imali jednu prodavnicu. Šta je bio najveći tu izazov, znači u tih prvih nekoliko godina? Najveći izazov bio da preživiš uopšte. To je iskreno, mislim, gledaj, kad nemaš novca. Mislim, krenuo si nešto i krećeš nešto da gradiš, tek razumeš. I ono, bukvalno svaki dinar koji zaradiš... Vraćaš u biznis. Jeste. To je prva stepenica na kojoj se mnogi saplete. Znaš, mnogi krenu onako, krene malo biznis, krene da se razvija, počinje neki novac da se vrti i isplaćujemo platu. Gledao sam mnoge i prijatelje svoje i druge kako upadaju u tu zamku i znate, ti do juče nisi imao novca, krenuo si neki biznis, imaš želje, imaš volje koje svaka kad si mlad, pogotovo razumeš, želiš sve. I onda tu kreće neki novac da se obrće. Naša branša tehnička i pored nekog uvraženog mišljenja, ja znam da i sad će opet biti neki komentara i ovo je nebitno, znači, ali stalno se, dosta dugo se potencira to kako, eto, mi sad tu ne se ugrađujemo, zarađujemo nenormalne pare i to. To su niske marže, ono. Kako su komponente bile prvo kompjuterske, pa onda i sve ostalo, kako je to kod nas mnogo skuplje nego na zapadu, nego ovo, tu se mnogi parametri ne uzimaju u obzir, od carina koje mi imamo, tamo ne postoje, ekotaksije, čuda, do širine i veličine tržišta, nije nije ista stvar kada ti dođeš kod nekog vendora tamo, kod nekog, da ga ne imenujem sada nekog, i kažeš, hoću da kupim 1000 televizora ili hoću kupim 100.000 televizora, tako, naravno da nije ista cena i da nije ovo, i da jednostavno zbog veličine tržišta i standarda ovde ti ne možeš da postigneš da visoke marže ili... Ne, nego da postigneš da ti neke, da cene nekih proizvoda budu na istom nivou kako su recimo u nekim većim zemljama. Ali to se vremenom sada već onako sve to sleglo i to je sve tu, nema tu sad već više nekih razlika, ima razlika samo na tim proizvodima na koji su kod nas opterećeni carinom, u EU ta carina recimo ne postoji, primjer televizori koji su kod nas 15% carine, mora da se plati, tako? Pa kad na to dodaš još PDV, to više nije 15, nego 18%, tako je to, a tako nešto recimo u Mađarskoj ne postoji. I onda naravno da su televizori u Mađarskoj jeftiniji nego u Srbiji. Da ne nabravim neke to. Ali kažem, postalo je to, u to vreme je baš bilo to izraženo, ja kako je to ovde skupo, na polju to jeftinije. A stvarno, realnost je za nas potpuno drugačija i te neke razlike u cenama koje su mogle da se prave, taj profit je koji posle može da se vidi tih godina po bilancima i po svemu ostalom, taj profit je stvarno bio na granici ono preživljavanja i rada. Zašto sam to sve počeo da pričam? Zato što, a počinje da se vrti neki novac koji kada
krećeš bez novca i kad krećeš sa, ili krećeš sa malo novca, onda taj novac nije mali, taj kompjuter je skupa roba, je li tako je to? E. I tu su mnogi upali u zamku u smislu da moraš da shvatiš da je samo taj mali delić novca tvoj. Sve ostalo je od dobavljača, od ovoga, od onoga, ne može da ga trošiš, razumiš? I onda šta su oni trošili ono taj novac? Da, ali ono, ja sam ono imao tu ono sreće da sam pokapirao da ovaj kako te stvari funkcionišu i da taj neki on apsolutno nisam menjao svoj život ni na koji način, nego sam ono bio apsolutno posvećen poslu i radu i apsolutno svaki dinar vraćao u biznis, dobrim delom i danas to tako radim. Ovaj svaki dinar vraćao u biznis i ovaj ulagao u razne stvari i u vremenom posle u širenje maloprodajne mreže, u zaposlene, u asortiman robe, u marketingu, u online. A u kom trenutku ste se ono prvi put, da kažem, ono, častili kao, ej, ja radim toliko i toliko, ajde sad da se častim, da ono, da isplatim sebi bonus neki ili nešto tako, ili da kupim nešto za sebe, ono, zaslužio sam. Možete toga da se setite, možete? Pa, možda tamo tek recimo 2000, sigurno 10 godina prošlo. Sigurno, znači 2014-15, možda i više. Ali ništa, to nije, ne znam, nije sada, znači to su neke sitnice koje onako, malo podigneš nivo svog standarda i to je to. Kaže, rekli ste ono da ste sve dok da ste vidjeli ljudi, ono, biznisne koji su ušli u tu priču i odmah su odigli, da kažem, standard, biznis nije to mogu da isprati tako i je. Završili su. Tako je. Ono što je poenta što sam teo da kažem? Znači, ključ je da se dosta ljudi kroz ovakve neke slične emisije sada je moraš ovo, moraš ono, moraš ono. Jedan od osnovnih ključeva uspeha biznisa jeste da shvatite i tu je recimo, tu malo fali edukacije i svega ostalog, da shvatite kako idu tokovi novca. Kako izgleda cash flow. Mnogo ljudi ovdje koji se bave i ozbiljnim biznisima ne razumeju cash flow. Znate? Znači, jedna stvar praviti profit, jedna stvar je imati kapital i ovo ili ono, ali ključna stvar za biznis je po meni jedna od osnovnih stvari u tom finansijskom delu jeste taj cash flow. Znači, to je tokovi novca kako imaju, kako se radi, kako se pravi taj obrt novca, brzina obrta, lagera i sve ostalo, kako taj novac pristiže. To, vi možete u jednom trenutku da imate puno novca, a već sutra može da se desi... Kad dođe prvi, već smo... Već sutra može da se dogodi da ne možete da ispratite svoje dobavljače, da ne možete da ispratite svoje obaveze, ili ovo je onda ulazite u ozbiljne probleme, razumete? U kom trenutku ste naučili da je to ono važno, taj cash flow? Pa naučio sam grubo. nije baš da sam naučio ovaj da bi to tako palo s neba. Imaš, napraviš neke svoje greške i to, pa ono, dođeš na neku ivicu ovde i onda shvatiš da moraš malo nekako stvari da radiš drugačije. Imao sam malo i sreće tu, imam pored sebe kuma koji je finansijski direktor kod mene u firmi, koji onako ima završen taj koleđ u Americi vezano za to, ima veliko iskustvo pre nego što je došao kod nas, rade u bankama, ozbiljnim ovde, i onda sam jednostavno u jednom trenutku prepustio taj deo upravljanja novcem, da to tako nazovem, njemu. Imam puno poverenja i on to stvarno radi perfektno. Imate tu zanimljivu anegdotu kad ste u bankama uzimali kredite, kad ste vi sami to radili ili kad ste prebacili na njega? Da, da. Da, to je opet, kažem, tu sad možemo malo da uđemo u taj deo priče prebacivanja odgovornosti, prepuštanja, ne prebacivanja odgovornosti. Delegiranje. Vi kao vlasnik kompanije imate apsolutnu odgovornost, znači samo možete jedan deo tih interne odgovornosti da prebacite na druge zaposlene. To je ona druga zamka u kojoj često ljudi, opet ja kažem na osnovu svog ličnog iskustva, što sam posmatrao to i učio vremenom i stvarno sada imam realno iza sebe i neku podlogu da mogu da
prenesem i stalno trudim se nekim svojim prijateljima koji se bave nekim drugim biznisima, kad vidim da prave greške, ja ne volim da se mnogo mešam, ali da nekako sa strane ih usmerim, da te neke bare krucijalne greške ne prave, a to je opet ta sad već puno pominjena priča o tom nekom delegiranju i prepuštanju određenih segmenata posla profesionalcima i ljudima koji su školovani za to i to. Na jednom trenutku kada kompanija naraste na određeno nivoa, ja sam to osjetio tačno kada je bio taj trenutak. Osjetio sam kada je moment kada je obim posla prevazišao moje sposobnosti i moje mogućnosti. To jest određeni delovi tog segmenti biznisa prevazilaze moje znanje. Što kaže, nisam završio sve fakultete ovog sveta. Znači, mogu da budem specijalista u jednom ili da sad imam ja neke lične preferencije u jednom segmentu, ali jednostavno ne mogu da znam sve najbolje. I to je moment kada treba da presečeš i da kažeš ok, sad je došao trenutak da treba da dovedem čovjeka da mi radi ovo, Treba da razmišljaš u svojoj glavi, da presečeš da ako planiraš da dovedeš kvalitetan kadar, pored toga što je taj kadar kvalitetan, moraš da strateški razmišljaš da ti taj kadar bude i tu, znači ne da ti ode za 6 mjeseci ili za godinu dana ako ima kvalitete da bude tu, znači moraš i da ga platiš kako treba. I polako da uzmeš i da prepuštaš te neke delove biznisa drugima da ih rade. To je u početku stvarno nije lako, jer postoji taj strah uvek, naš razmišljaš ok, on sad novi u ovoj branši, tamo radio je opet, slušaš razne stvari. Ja ne volim te neke biznis zvezde koje ono sa velikim CV-ima dolaze. I onda ovako budeš oprezan i to, ali nekako eto, vremenom smo stvarno sam ekstremno ponosan na to, stvarno sam uspio da napravim oko sebe stvarno sjajan tim ljudi. I veliki deo zasluge ovoga da je Gigatron danas i nadam se da ono još ono što planiramo da bude u budućnosti, stvarno je, svakako su temelji u tim ljudima. Moj zadatak tu je da pokazujem smer u kome ćemo da idemo, pre svega da im se ne mešam previše u posao, ja se stvarno ne mešam njima u posao, znači donesemo neke strateške odluke, smer otprilike neku strategiju, biznis plan za određeni segment biznisa ili nemam pojma, ukupnu strategiju, svako dobije ono po svojim sektorima zadatke i svako radi svoj posao. Moje čak nije ni toliko da radim nadzor svega toga, jednostavno što je dobro da ti se vremenom onda oslobodi ti se i ono ćelije sive u mozgu i vreme i sve ostalo da može da se baviš pravim onim kreativnim stvarima, ne da se bavim financijama ili da se bavim ovim ili da se bavim onim. Vezano za tu anegdotu za banku, da, znači to neko vreme, to sad već 2008-2009. godina, već su krenule malo banke da se otvaraju prema nama, pa sad uzimaš neke kredite za obrtna sredstva, da možeš napravio si ti neki kapital, ali još uvijek nije dovoljno. Sada ako hoćeš da otvoriš ove godine 3 ili 4 radnje, možeš da isfinansiram, mogu da isfinansiram 1 ili 2, ali ako mi treba i treća, onda povučite neki kredit za obrtna sredstva i to. I eto, vremenom sam ja shvatio da u tim nekim razgovorima sa bankama i sa ovim i sa onim, da ja tu se baš više ne snalazim kako treba. Mislim da onako banke više zatvaraju te ugovore sa mnom u njihovu korist nego u moju korist. Da ne budem sad, pokušavam budem politički korektan. Da. Što je legitimno skroz. To. I ja rešim da dovedem kuma. A on je pre toga znači bio direktor na ozbiljnoj poziciji u jednoj baš ozbiljnoj banci. I imam sastanak sa jednom bankom,
Oni donose, nude neki kredit, vade neke papire, evo, mi smo vam spremili super ponudu, super ovo, super ono, ja sam na tom sastanku, ja kažem, rekao, slušajte, saslušam ih ja, rekao, ajde, ako, rekao, imam jednu promjenu, evo, ja sam sad zaposlio tu čovjeka, doveo sam financijskog direktora, on će se u budućnosti baviti sa bankama i to, sad ću ga pozvati pa da on siđe, pa da vi dalje nastavite razgovor sa njim, i to je to, oni kažu, važno, nije problem. Sad oni bankari se međusobno znaju. I kako je vlas išao, kako su ga vidjeli, ovi krenuli pakuju papire. Ja kažem, šta je bilo? Kaže, neka doći vam iza dve nedelje ponovno, s novom ponudom. To mi je u stvari bio znak da sam uradio pravu stvar. Tako. I to posle se to prenosi s jednog sektora na drugi sektor. I to je to. Vrlo, vrlo prosto i jednostavno. Samo mora da prelomiš u glavi. Imaš taj klik da nisi najbolji, da ne znaš što je najbolje, da nemaš vremena, to jest da trošiš onda vreme na neke stvari na koje ne treba da se radi. Imam čak i uspešne poslovne ljude koji eto, sad dolaze od stagnacije svog biznisa, upravo to su ono control freakovi, koji mogu sve da provere, sve da vide kako to izgleda, da li je to sve po PS-u ili nije. Ali jednostavno ponekad onda ubijati kreativnost tim ljudima i sve ostalo, tako da pustiš i ide svojim putem. Tim samo ono što je moj zadatak, osnovni zadatak, jeste da im postavim stative. S jedne strane i s druge strane. Te stative, to su stvari da im prenesem tu neku moju viziju, da im prenesem to što je cilj našeg postojanja uopšte na tržištu, koje su to naše interne vrednosti, koje ne smeju koje moraju da se poštuju, da se šire i da se promovišu kako interno u firmi, tako i eksterno, i to su te stative koje ja postavim. Šta oni rade između tih stativa, to je apsolutno njihova kreativnost, njihov deo, njihovog uspeha ili neuspeha, razumete. Sad već pričamo o periodu kad je firma dosta narasla i sad ona tranzicija, prva radnja, druga radnja. U kom trenutku ste rekli ono, ej, pa ovo je već sad dosta poraslo, da li ja to mogu da kontroliš, napravio sam veliki sistem, šta dalje da radimo? Pa ključni trenutak se dogodio 2010. godine, neću pominjati imena, znači 2010. godine smo mi akvizirali, kupili jednog drugog retailera na tržištu, u tom trenutku duplo većeg nego što smo mi. I to je bila jedna strateška odluka. I ja sam se tu onako hrabro, sa ne baš mnogo razmišljanja. To je bila još kriza, još nije se završila. Jeste, ne baš sa mnogo razmišljanja upustio u to, ali sam u tom trenutku procenio da je to jedina moguća opcija, jer imao si ekspanziju sada. Već u to vreme se dosta tržište očistilo, ovo naše tržište se očistilo, tu su izdvojili nekih par igrača i to, i tu jedan igrač je krenuo u jednu ozbiljnu ekspanziju i to, i jednostavno strateška moja odluka bila da je to pravo. On kasnije se ispostavilo dobrim delom da je bila ispravna, drugim dobrim delom je bila jako bolna za mene iz mnogo nekih aspekata, a u svakom slučaju jedno sjajno iskustvo. E sad tu dolazi do spajanja dve firme, tu je mnogo izazova. Znate. I realno, ja nemam problem da pričam o svojim greškama. Doći ćemo baš i do grešaka, ali šta je tu bila greška, ono neki? Gledajte ovako, znači, svakako je prednost je bilo mnogo više nego što je bilo grešaka. Možda bi ceo taj koncept upravljanja, o čemu se radi, znači ti sad ulaziš u nešto što gde trebaš da upravljaš sa dva brenda na tržištu, znači nije sad samo jedan brend u pitanju, nego imaš dva brenda. Taj drugi brend smo mi uzeli da malo pojasnim taj neki strateškog pozicioniranja na tržištu, odgovor u smislu veličine prema konkurenciji i svemu ostalom. Jedan od osnovnih razloga zašto sam ja donao odluku za to jeste što do tog trenutka Gigatron je još uvijek bio usko specijalizovan za prodaju IT opreme i računara. I ja sam video da jednostavno na svetskom tržištu taj deo počeo malo da se spušta, znači da
da pada i jednostavno se već je tada onako, Amazon je već tu krenuo sa svojom nekom pričom, već se tu mogo da se nasluti da neka, ok, da ti budeš specijalac u nečemu, to, ali moraš polako da gledaš, da otvaraš svoje vidike, da gledaš malo širu sliku i da razmišljaš o tome ako se baviš već retailom i baviš se malo prodajom, da li ćeš dugoročno moći da opstaneš ako ostaneš usko specijalizovan za određenu grupu samo proizvoda ili ćeš da ideš na to da širiš svoj. Ja sam donao odluku da jednostavno apsolutno moramo da uđemo u to da širimo polako svoj asortiman koji bi se pre svega opet odnosio na tehničku robu i sve ostalo, ali da jednostavno moramo da izlazimo samo iz tog sveta IT-a, prodaje računara i računarske opreme, da moramo polako da širimo to. Prva neka stvar gdje smo krenuli, to su bili mobilni telefoni, koji opet prilično onako, išli smo korak po korak i to je nekako komplementarno i to. Nakon toga smo krenuli malo sa televizorima, polako da ubacujemo i to u našu ponudu, ulazimo taj neki consumer electronics i to. I to je taj trenutak kada taj drugi brend koji smo preuzeli je u stvari već bio dobro pozicioniran u tim segmentima i mobilnih telefona i televizora. I jednostavno tom akvizicijom ti kupuješ neko znanje, iskustvo i neke podatke koje, to ćemo se u nekom trenutku dotaći i toga koliko je to važno. I neke kontakte sa dobavljačima koji rade tu vrstu asortimana i to, i tako da je to bio jedan put kako smo mi polako krenuli da širimo i to je stvarno, sve to su bile pozitivne i dobre stvari. Grešku koju sam ja napravio, i to savjetujem svima koji ulaze u akvizicije u smislu sa ciljem da opstane oba brenda opstanu, sad bi neke stvari ja uradio drugačije, a to je što nisam razvojio tada timove, nego smo sve ljude spojili i jednostavno do poslednjeg dana smo nekako ostali mi i oni. Znate, Gigatron s jedne strane, ove s druge strane. To. A jednostavno, ako stvarno planiraš da to je neko moje viđenje, da upravljaš sa dva brenda u nekoj sličnoj branši, jednostavno ti ljudi moraju da budu razvojni, moraju centralno da bude samo spojeno u smislu finansiranja neke majke kompanije, ali oni jednostavno moraju nezavisno funkcionišu, da budu konkurencija prava jedne drugima, da bi to funkcionisalo kako treba. I vi ste na kraju to stopili u Gigatron, ili jeste, tako? Jeste, na kraju to sve stopljeno, sve pripojeno u Gigatronu, to su ostalo stvarno super ljudi, sjajnih, sad su oni svi deo Gigatrona, i to je onda dalje krenulo svojim tokom. Jel postoji još neka greška koju biste teli tu da ispravite, da možete se vratite? To je ceo se ima. Ali bar od ovih krupnih da. Ima spisak ceo toga. Tako da, ali gledaj, nema pogrešno me razumeš, ne volim ja mnogo to pitanje. Znaš, svaka ta greška je, ima koje su bile jeftine, ima koje su bile skupe, ali svaka ta greška je kompenzovana nevjerovatnim znanjem i iskustvom. Znaš, ipak je neke, ja ne spadam u one ljude koji kažu, treba učiti samo na... Nisu baš te sve naše poslovice, možemo da pričamo mnogo o njima, nisu baš te sve poslovice naše ispravne do kraja, da mi niko ne zameri. Znaš, kaže, treba učiti na tuđim greškama, ne na svojim. Ok, treba učiti, prikupljaš znanje i iskustvo iz svih ostalih i to. Ali jednako, nije jednostavno jednak osjećaj kada nešto osjetiš na svojoj koži i kad ne osjetiš nešto na svojoj koži, znaš. I iz tog razloga sve te neke greške koje smo napravili i koje, naravno i dan danas praviš, biznis je jedan živ organizam i to, sve one na kraju imaju neku svoju korist koju izvučeš iz toga. Znanje, iskustvo, eto, opet možeš da preneseš posle nekome to, da kažem da neko uči posle na nekim mojim greškama i na tako da, eto, ne bih sad nešto specijalno da izdvojam kao neku krupnu grešku.
A sad kad smo baš kod tog dijela o učenju, od koga ste vi učili? Ste imali možda neke mentore na tom putu, ljude koje ste pitali za savete, da vas usmere? Je li bilo uopšte takvih? Gledaj ovako, tokom sada ovih 18 godina, ja bih to podelio na neka dva segmenta. Imaš taj neki početni deo gdje razvijaš biznis, gdje postavljaš te neke osnovne stvari, pa onda dolaziš do toga da moraš da reorganizuješ posao, ne znaš kako da ga organizuješ, tako? Mora da organizuješ tamo neka odelenja, pa HR odelenje, pa ovo, pa onda, jel tako? I svakako da tu gledaš da iz nekih ličnih kontakata saznaš neka lična iskustva, pitaš neke stvari. Imam jednog svog, ja ga zovem, on je pre svega prijatelj, ja ga zovem guru moj, koji je više onako životno mi daje neke savete, ima veliko iskustvo i u biznisu i to, više mi životno daje neke savete nego poslovno, ali kažem ti, znači, svakako gledaj, znači, jedna od osnovnih stvari, moraš da se edukuješ non stop. Pogotovo ako si na čelu kompanije. Ja ne moram da znam da radim svaki posao u mojoj firmi. Tako. Ne moram da budem stručnjak u svakom segmentu. Ne moram da budem stručnjak za marketing, ne moram da budem stručnjak za financije, ne moram da budem stručnjak za Google oglašavanje, za SEO, za logistiku, da ne pomenem koliko tu različitih sektora. Ali ja moram da imam osnovno znanje svakog tog segmenta, da bi znao šta ljudi rade posao, da bi znao da ocenim kako ga rade. Tako. Pošto tu imaš mnogo segmenata koje se ekstremno brzo sada razvijaju, napređuju i to, znači neophodno da se non stop edukuješ, tako. To je ključ. To je apsolutno ključ. Znači moraš non stop sebe da unapređuješ. Svako večer sam na YouTube-u, gledam, slušam šta pričaju, LinkedIn i ovo i ono. Tako. Eto, to mi je zabava, mislim. Nije... Znači upija se znanje. I sad, kako danas izgleda vaš radni dan u kompaniji? Super. Ali uvijek je bio super. to je pravi odgovor. Da. Ono, ja sam rekao, znači, mislim, dok god ja ono nasmejan ujutru krećem na posao, to je u redu. Prvi put kad ne budem nasmejan, ću da razmišljam šta dalje. Jel imate neku ono rutinu, dolazim tad, izlazim tad, radim to i to? Pa nemam. Nemam, iskreno da ti kažem, nemam. Usklađujem onako ono sa obavezama, trudim se da nemam više od 2-3 sastanka dnevno. Smatram da je to sve preko toga nije više dovoljno produktivno i to je to. Eto. I uglavnom sam u poslednje vreme moje bavljanje poslom, znači po pitanju kompanije, eksterno sam stvarno prepustio apsolutno gotovo 90% svojim ljudima, direktorima, prodaje, nabavke, product menadžerima, asistentima i to. Velikim delom se moje radno vreme svodi na interne razgovore i na interno planiranje i na razvoj i sve ostalo što radim. Znači, najviše pričam sa svojim ljudima. Sad kad pričamo o ljudima, spomenuli ste i da su neki ljudi bukvalno iz te prve prodavnice još rade. Kako ste prvo našli te ljude i drugo pitanje, kako ste ih zadržali da ostanu toliko dugo u kompaniji? To nije uopšte jednostavno dati odgovor. Ne postoji tu neko, ono, mnogo je knjiga napisano na tu temu. Šta sad ja imam tu da pametujem? Ovo je mnogo, mnogo, mnogo oko toga. Kada sam pričao o onim stativama, jedna od osnovnih stvari jeste da postavite te neke vrednosti u firmi. I ljudi koji prepoznaju te vrednosti, koji počnu da ih žive zajedno sa vama, oni sami sebe drže i zakače se, usidre se u toj kompaniji. S druge strane, moj zadatak je da to cenim i da poštujem. Znači, to je jedno poštovanje, jedan pošten odnos prema, to je jedan od osnovnih stubova po meni zdravog biznisa.
Znate, brand awareness same kompanije interno i eksterno. Znači, taj brand awareness sve više postao da bude bitan interni brand awareness kompanije nego podjednako maltene kao i eksterni. Znate, ako se vi, znači, taj pošten odnos, ok, a sad u našoj branši, znači, pošten odnos prema kupcu, pošten iskren odnos prema kupcu. Da li će da se dogodi neka greška, to je sasvim normalno u biznisu, koliko god da se trudite, koliko god da dajete sve od sebe, ti grešaka bude manje, bude više u nekim periodima, to je jednostavno, opet kažem, na tim nekim greškama se naučiš. Ali je važno da iza tih grešaka nikad ne postoji namera. Znači, to je ta velika razlika. Znači. I onda ako ti zauzmeš takav jedan, imaš iskren i pošten odnos i prema svojim klijentima i prema svojim zaposlenima i prema svojim saradnicima, prema dobavljačima svojim, prema proizvođačima sa kojima sarađuješ, sa svima živom, onda se napravi taj neki korektan duh i onda ljudi koji imaju te prave vrednosti, oni to spoznaju i usidre se tu i žive zajedno za tu firmu i poštuju te vrednosti. I nije sve, nije, kako da vam kažem, nije sve samo novac. Znate. Novac je bitan faktor. Znači, kad kažem novac, znači nije sve u plati. Nije sve u tome koliko, znači tu, ja sam srećan što imam puno ljudi koji iskreno žive Gigatron priču, koji rade u Gigatronu. A to je moj zadatak da održavam i da naravno moj primarni zadatak je da oni svi imaju obezbeđenu svoju egzistenciju i da unapređuju svoje standarde i život i sve ostalo. Ali moj također ozbiljan zadatak i da održavam i da stalno podižem taj nivo te svesnosti i kvaliteta, kako kvaliteta je prema našim kupcima, tako i tog internog kvaliteta prema zaposlenima i da to dalje razvijemo. To je ogroman sistem. Sve, evo, rekli smo već kad se bude emitovala emisija, već će imati 1000 ljudi. A da, mislim da ovaj mjesec prelazimo. Da. Znači, uveliko će imati. I sad kad pričamo o tom preduzetničkom putu, jeste imali ono probleme, rekli ste da ste radili u startu 16-18 sati, da izdvojite ono privatno i biznis. Koliko ste to ono uspjeli da napravite u startu, onaj balans, uvijek je moralo to da ono da se ulaže, kako ste to rješavali? Žrtva mora postoji. Znači, jedna stvar kad ti ono, imaš neki kapital, dobio si nasledio, nebitno kako si došao do njega, pa onda krećeš u neki biznis, imaš biznis plan, nacrtaš to i kažeš ok, ovo ako radim ovako, zaposlim te ljude, da toliko i toliko vremena treba da imam toliko net profita, idem dalje i to je to. Kad ti krećeš to razvijaš od nule, to podrazumeva neka ozbiljna odricanja. I ta odricanja imaju onako, imao sam sreće da pronađem suprugu koja je imala razumevanja za sve to zajedno sa mnom i onako je to, ostaje taj neki žal, to neko odrastanje klinca u tim nekim, do nekog njegove 7. 8. 9. godine nisam bio toliko prisutan u toj cijeloj priči, ok, sad to nadoknađujem, sad imam dosta vremena. I hoću da kažem da neka žrtva mora da postoji. Jednostavno mora da trpi i privatan život i sve ostalo, jer znate, opet kažem, ne želim, ne treba mi nikakva potvrda sa strane, imam mnogo ljudi koji su samo najbolje, to zna moja supruga. Ja sam stvarno radio 16 sati dnevno. I to nije trajalo 3 mjeseca, to je trajalo nekoliko godina. I nije bilo ni subote, ni nedelje. Nije bilo ni godišnjeg odmora, ni ovo. Ja mora odem 3 dana i to je to. Znači, jednostavno, kažem, tu mora da postoji neko odricanje. To postoji i sada. Znači, moja sada... često me pitaju, dobro čovječe, kako spavaš? To je sad neka borba interna. Znači.
ima jedna znači jedna stvar da li je šta ti je motiv? Ako ti je motiv novac, kad dođeš do tog novca, onda je to, ti si završio posao, tako, doćeš, imaš neku sigurnost, obezbediš tamo, taj neki novac, da li to posle kaplje, ne kaplje, nebitno je to, i to je to. A druga stvar, kada nešto radiš ono, srcem i kada stvarno, opet kažem, ne želim da zvučim stereotipno, u smislu to sad, evo, svi se sad nešto odriču, svi vole para, ali svi se odriču novce, znaš, kao ne radim ja to zbog para i ovo i ono. Znači, meni to stvarno nikad nije bio ono, neki glavni motiv. Naravno je super kada možeš da obezbediš neku sigurnost za sebe i za porodicu i to onda neke stvari možeš malo rasterećenije da radiš, ali to je sve virtualno, ali tako, nije to sad, to sutra može da se promeni, opet tu nemaš ovaj da tu da imaš tu neku 100% sigurnost što se tiče toga i uglavnom nikad nisam ni razmišljao na taj način. Što kaže Phil Knight, ono, ne znam da se čitao u njegovu knjigu. Jeste, ima jedna sjajna rečenica da je to bukvalno mene pogodio, to je stvar, ono, stvarno moja vizija pristupa, on kaže, on u jednom trenutku kaže, nikad posao nisam radio zbog novca, nikad se nisam bavio biznisom zbog novca konkretno, ali mi je jako puno novca trebalo da ostvarim sve ono što sam zamislio u biznisu. I stvarno, to je suština, znate. To je suština. Zato je ono kad kažeš pa dokle više, znaš, onda znaš, taj kraj. Nema kraja. Kad uđeš u ovo kolo, ako si tako nastrojen, takav rođen, takav ti je gen, tu nema kraja. Znači, kraj je, širiš posao, dokle god imaš sreće, dokle god imaš, da pronalaziš zadovoljstvo u tome, ekspanziju. I ako možeš da doprineseš na neki način. Tako? Kažem, ono, pitaju me ljudi kako spavaš. 1000 ljudi na nije to 1000, to je 3-4 hiljade ljudi, ali tako? Sa porodicama i sa svim ostalim. Imamo puno slučajeva da i muž i žena rade kod nas i ovo je to super stvar. To je ogromna odgovornost i mora da naučiš se tim da se nosiš. Znaš. Ono što kaže, znaš, što se tiče novca, ona pa ima kaže, znaš, kad zaradiš 1000 eura, to je tvoj novac. Znaš, kad zaradiš 10.000 eura i to je to. Kad 1.000.000 eura zaradiš i to je to novac. A kad zaradiš 20 miliona, to je odgovornost. Onda, tako više nije tvoj novac. Već razmišljaš o tome kako ide kursevi, kako ovo, kako... Nekad ja sam daleko od toga, sam toliko zaradio. Ovo su reči Jack Ma, on je vlasnik Alibabe. On je baš pričao o odgovornosti, objašnjavao kako izgleda imati neki veliki novac i to koliko tu odgovornost sa sobom nosi. Tako da ima tu mnogo stvari s koje moraš, ali gledaj, ja sad kad bi sad sedeo i razmišljao, ja šta ću da radim sad, kako ide ovo sutra prvi, kad je preko sutra, tako, plate, kirije, zakupi, čuda, ovo, ide posao, ne ide posao, i to, gledaš, jednostavno se prepustiš. Ja sam u svojoj glavi, u onih 25 kvadrata na Banom Brdu, sa jednim zaposlenim. Tako ležem i tako ustajem po pitanju toga. Da nije tako, verovatno bi odavno odlepio. Pa da, kad krene se razmišlja o svim tim stvarima, nema ni... Ali ja toliko inovacija, toliko se bavim razvojem biznisa, inovacijama nekim koje to da jednostavno nema vremena da razmišljam. I tu sam zaposlio neke drugi ljudi da se oni baviti. Koji razmišljaju, sad kad je krenulo ono pre koliko već ima godine nešto, pandemija, bukvalno kad su najavili, je li vam bila to ono frka kako će biti, pričali smo sad odgovornost, koliko je tu ljudima u sistemu, kako će ići biti. Pa to je ono što, znaš, pita me ono da postoje neki strahovi ili ovo ili ono. Naravno, prirodno je, strah je ono deo prirode samog čoveka, ali tako i kažem kako da ne postoji strah. To sam baš pričao, kažem, znaš, dođeš jedan dan, proglase vanredno stanje, meni nije dobro koliko se uplašim, razumeš, ne plašim se za sebe, nego se plašim za, ono, za ljude, za ovo, da ono, onda sedneš, pregrupišeš se, reorganizuješ, osmisliš neki način kako možeš da to i ono, mi smo prilično dobro to sve organizovali, odradili u pandemiji, ponosan sam apsolutno na ceo svoj tim, sve ljude oko sebe, kako smo izgurali to i ono, stvarno, ono, ispoštovali gotovo svakog kupca i ono, stvarno, muški odradili celu priču.
Koliko se tu vide onaj značaj... Ja sad ovo muški, koliko je prihvatljivo. Ma, može se. Ne napajde nas toliko to, za, da. Za te stvari. Imali smo par ona, neko sad će da se... Jedan gost izdejavio baš da copywriting muški posao i objasnio zašto, rekao sad kad krenemo, ali nisu. Hteo sam da pitam, sad ne znam ja što sam hteo da pitam. Kad je krenula ta cijela situacija sa koronom, koliko se tu vidjelo uticaj web shopa, jer vi imate odličan web shop, dobar deo se tu završao, i s druge strane imate veliku mrežu prodavnica po cijeloj Srbiji. I sad, je li došlo tu do nekih baš disbalansa između ta dva? Pazi, svakako jeste. Ako kad dođeš u situaciju da ove kažu ne rade radnje, ti svedeš kompletno svoj biznis na online. Mi smo onako stvarno gledali da to, ono, bukvalno smo radili dan i noć, 24 sata dnevno, da pregrupišemo sve, da prilagodimo i deo nekih softvera koje smo radili da bismo ubrzali i olakšali neke stvari, da pretvorimo bukvalno preko noći sve te radnje koje nisu bile u mogućnosti da rade u neke magacine, suštinski da to prespajamo da se mogu da se koristi i ta roba, i kažem, stvarno napravili prilično dobre rezultate u svemu tom. I gledaj, koliko god je loše stvari, ova pandemija, ono sve je donela je u tom nekom segmentu i biznisa, opet nas je naučila, mi smo žilav narod i svašta smo prošli, i opet nas je naučila da možda smo se zato malo i lakše snašli u svemu ovom. Jer ima sam malo prilike da putujem, nisam baš siguran kako to napolju izgleda i kako će da izgleda u budućnosti. Neka slika, evo sam se vratio iz Amerike, iskreno nisam baš nešto mnogo srećan sa onim što sam vidio u Njujorku i kako se snalaze u svemu ovom. Ta njihov odgovor i kako preživljavaju? Pa, gledajte, ono, ok, tamo je po pitanju biznisa online, je tamo i pre pandemije bilo, znači, to vidiš i podacima, nije to tamo nešto ekstremno skočilo kako su imala pomeranja u novim malo manje razvijenim tržištima, ali onako, ima dosta straha u ljudima i to je ovako zabrinjavajuće. Jel vide ono neki izlaz da će ovo da se završi, da će da nam bude bolje, da... Moj lični utisak jeste da se tamo onako pravi neki da pokušavaju da naprave neki privid normalnog, a da stvar ništa nije normalno. Tako da, eto, ne ulazimo dublje. Možda to više bez mikrofona. To. A, kad pričamo sad o biznisu, imamo s jedne strane Gigatron, s druge strane, posebno sad kad je bila pandemija, i zavisite dobrim delom od kurirskih službi. U Srbiji je to na nekom nivou, kažem, ljudi pitaju stalo, kaže, genijalna biznis ideja, napravi kurirsku službu koja radi ono. Koliko ste vi tu ono, jer pričali ste već da kad ja naručim sad nešto, meni to kasni, nije kriv kurir, nego ste vi krivi ono generalno u očima korisnika. Koliko vam je to bilo ono izazovno za poslovanje? To je izazov, to je i dalje izazov, mislim. Ja onako stvarno, evo, mislim, malo se situacija menja i ima... Stvarno, sarađujemo s tim našim partnerima iz kurijskih službi i oni stvarno ulažu neki svoj maksimum, shvatam da njima nije lako, ali otprilike mislim da je ceo taj sektor u stvari bio najnepripremljeniji za ovako nešto što je izazvala ova pandemija. I jednostavno to su stvari koje ne mogu da se reše toko, preko noći. Znači, mi lično uložimo jako puno napora u to, pravimo neko kombinovano rešenje i tu smo, na pragu smo da to uradimo, da to postavimo na jedan nivo koji će moći da parira, jako brzo moći da parira apsolutno onako najozbiljnijim kompanijama iz zapadnog okruženja. Možemo da kažemo i Amazon. Šta će se sad desiti? Amazon je najavio da će doći u Hrvatsku. Jeste razmišljali, sigurno ste razmišljali ono šta kad dođe u Srbiju Amazon, ono šta možemo tu da radimo? Jeste razmišljali o tim stvarima? Naravno. Bio bi glup da nisam. To bi opis posla. Bio bi glup da nisam, da. Pa, gledaj ovako, ti, pretpostavljam da ti sad već imaš informacija da tu se sada
postoji najava otvaranja mnogo, mnogih marketplace-ova lokalnih ovde naših i to, i širenja tog tržišta. Tu čovjek mora bude jako, jako oprezan na prvom mestu. Imamo tu ih neki domaćih kompanije koje su ono spremni odvojile ozbiljna neka sredstva da polako ulaze u taj segment biznisa. Krajnje pitanje samo koliki je kolač ovde. To je to. Ako pričamo o nekim realnim podacima, prošle godine, u godini pandemije, 4% ukupnog retail tržišta, ne govorimo o tehnici, nego ukupno svega što se prodalo u Srbiji, samo 4% se prodalo online. Dakle, to je zvaničan podatak. Za prošlu godinu, a pre toga koliko je bilo? Recimo 2, ne, razumete. Znači, pazite, ti procenti nisu ekstremno mnogo veći ni u zapadnim zemljama, to je u jednoj Nemačkoj, mislim da ne pogrešim, 10 ili 12% i to tek rasta. Znači, veliki deo, mi govorimo o ukupnoj prodaji, razumete, znači veliki deo te ukupne prodaje čine i namernice koje još uvek ne idu baš toliko online i taj grocery segment i sve ostalo. Tako da, gledajte, tu čovjek treba bude pažljiv, treba to, ako mene, moj lični stav je, znate, malo pričam sa ljudima iz naše branše, jao, sad će ovaj dođe, ima pare, napravit će ršum na tržištu, ja smatram da su to sve dobre stvari, znate. Da li će sutra se pojavi Pera, Mika, ne znam nija ko, da otvori neki marketplace, postavi to na neki malo ozbiljniji nivo. Ja smatram da su to sve dobre stvari, jer one, sve te stvari, sve to što se dešava, o tome se priča, o tome se postuje na mrežama, ljudi se polako navikavaju i diže se taj hype, ceo ukupan hype oko online, približava se polako ta online trgovina onom krajnjem korisniku, pa i onda možemo da i očekujemo da u nekom vremenskom periodu dođemo i mi do tih nekih procenata učešća online-a kako je na razvijenim tržištima, što pa onda svako ne gleda svoj deo kolača i nek se bori na tom tržištu. Ja stvarno onako apsolutno to podržavam. Da li će tu da dođe sada neko veliki sa strane ili ne, ajte, sve pitanje veličine tržišta i gde smo mi tu, koliko smo im bitni, koliko ovo, mislim da se to neće dogoditi u nekom skorijem vremenskom periodu. Može se desi neka akvizicija lokalnog nekog igrača ili tako to, ali da sad to nešto, ti neki krupni igrači dođu ovde u nekom, zato je posao na nama, da mi postavimo to tržište, znači. Inače, ceo, znaš, kad ti uzmeš, posmatraš, inače moja neka vizija je da je budućnost celog regiona u povezivanju. Znate, mi smo mnogo mali svi, znate. I čak i neka kupovina, preuzimanje kompanije, i za to smo mnogo mali, je li tako? Ti sad, eto, imaš tržište, nema pojma, Srbija, Bosna, Makedonija, Crna Gora, pravi se taj neki, eto, ja i to podržavam, to neko povezivanje slobodne trgovinske zone i svega ostalog, i to, pa čak ako uzmete tu i Hrvatsku, Sloveniju, to opet je to jedno, to je jedna teritorija i broj stanovnika jedna veličina jedne Rumunije, je li tako? Dalje je to, sad zamislite koliko smo mi za neke krupne igrače koje dolaze sa zapada, jedan, nemam pojma, neki Allegro poljski ili Alzu u Češku ili ne znam nija, ne pričam koliko je to sve mali kolač. I u jednom trenutku ako oni odluče da tu uđu, mi pojedinačno sami, koliko god da smo veliki ovde, da smo kraljevi u nekim našim segmentima, mi smo za njih jednostavno suviše mali. Možemo da budemo dobar odgovor za njih, samo ako se međusobno povezuju. Znači, ne govorim tu o akvizicijama i ovome to, nego ne povezujem na razne načine. Eto, to je otprilike neka moja vizija kako u tom smeru treba da ide u budućnosti. Pričali ste o to baš hibridnom modelu između radnje i online shopa, da u budućnosti će one opstati one ko ima najbolju kombinaciju ta dva. Ja stojim iza toga dugo već. To pričamo o 2010. godine.
I stvarno, danas sam i sa istom žestinom branim taj stav. I to se već pokazuje na dosta primjera. A to je da budućnost je ta u omnichannelu. Znači, to je sad smišljen novi naziv. Inače, ja sam to nekad zvao sinergiju. Ta sinergija između tog nekog fizičkog retaila i online. Znate, u smislu da samo te kompanije koje na jedan kvalitetan način uspiju da povežu ta dva kanala i da približe kupcu i da kupac ima potpuno identičan osjećaj kupovine, da li on ide u prodavnicu ili kupuje online, da je to jedno iskustvo njegovo identično kvaliteta, te kompanije će uspjeti. Zbog prostog razloga, vi sada, imate čak i neke zvanične podatke sada, evo, pogotovo da se uhvatimo ove naše branše. Ranije su bili popularni jako one takozvani big box formati. Tako, znači one ranije 2, 3, 5000 kvadrata. Ne pričamo i kod nas, ali i svuda. Znači. I onda je naput kako je online, kako je online prijenao da raste, kako je pogotovo tamo na zapadu Amazon počinio da preuzima primat i ovo i ono. Dok se stvari nisu konsolidovale, počeo taj trend tamo negdje 2012. 13. godine počeo taj trend u opadanju, u smislu smanjivanja kvadrata, fizičkih kvadrata prodavnica i kombinovanja ta prodaje online, pa sad držim samo neke stvari u radnji i ovo je ono. Zašto su ljudi u tom trenutku bili vrlo interesantno? Mi smo ovdje malo u Srbiji, pošto malo kasnijemo, i onda smo neke stvari malo preskočili. Zašto mi je bilo interesantno da ljudi mi je bilo interesantno sam doživljaj kupovine online, tako sad ja to kupim, pa mi dođe adres, pa to sve bude jedan put ok, pa bude drugi put ok, pa treći, pa sad četvrti put mi baš treba nešto, pa mi to isto bude sve to super, to je zanimljivo. Međutim, šta je desilo? Fali onaj feeling odlaska u prodavnicu. Tako? Sad, ne moram, sad naručim hranu da mi dođe kući, naručim ovo da mi dođe nekoj, pa ne trebam pandemija, da li sedim kući samo, tako? Ne mora niko da me zatvara u kuću. Tako. Bukvalno, što ja baš pratim te podatke, sad se opet vraća trend. Znači, te neke kvadrature radnje su došle do nekih proseka u 2017. i 2018. da furaju svi ti 400-500 kvadrata, ovi koji prodaju ono, čak i belu tehniku, i to, i sad je jedan put ponovo se rastu i otvaraju se ponovo big box formati. Zašto? Ljudi hoće experience. Hoće da vide. Hoće da osete, hoće da to, hoće da imaju taj osjećaj odlaska u kupovinu. Da imaju taj moment kad uhvate svog supruga, suprugu, nebitno, decu i da idemo, pa i ne moraju ni da kupe, ali eto, čisto da pogleda. Dosadilo im je sad samo da kliču i da jel. Što ne znači da će sada da odustanu od online-a. Ovo i dalje će rasti i imati svoje to. Ali, opet kažem, kompanije koje uspiju da naprave sinergiju između ta dva, da ja tebi napravim isti osjećaj udobnosti da kupiš online i da ti pružim taj neki još veći doživljaj, baš taj experience kupovine same kad dođeš u radnju. To sad podrazumeva mnogo sektora, možemo o tome da pričamo, ne bi baš sve da dajem. Inače, prošli put su me, na drugom sam toga, ja čovječe, mnogo sam bio iskren, ali nema veze. Mislim, ja ili pričamo, ili ćemo da razgovaramo, ili nećemo da razgovaramo. I onda tu se pravi u stvari to idealno okruženje za idealno rešenje da to bude uspešna priča. E sad, na konto je priče da ono, ljudi traže taj experience da odu tamo, pa pričalo se baš ono, koja je to industrija, to jest koja je to oblast, čak ni za, ne znam, IHH godina, nikad neće preći na online. Možete pretpostaviti ono koja je baš, gdje je taj doživljaj najveći ono? Gdje ljudi baš ono kupuju to? Pa ne znam, stvarno iskreno nisam. Luksuzni satovi. Da, jel. Kažu, to ne može da se kupi preko neta. Jer pa, ljudi... ima i koji prodaju. Pa ne, imaju, kažu, ali ljudi, to je ono. Da se ode, da se kupi sad, ceo taj. Sad, pošto prave te veštačke nestašice toga, sad ne možeš da ga kupiš ni fizički, ni online. Tako da, pa to je čekaj ako imaš. Tako i onda idemo cena. Da, pa dobro, svakako ima. Ono što, evo što recimo,
Interesantno. A vezano opet za taj experience. Daću neko, daću ovako malo po malo kritički prema samom sebi. Rekao sam te, skoro sam se vratio iz Njujorka. I onako, vrlo je interesantno. Stavim šta tamo, ono, Pet Avenija, to sad ne izgleda onako kako je nekada to izgledalo, u smislu nema sad nešto mnogo turista i ovo je ono, ali okej. Okay. Kažem, taj privid normalnosti je, je napravljen. I između ostalog imaš jednog velikog, ne znam, ti je okej da pominjem ime? Imaš, no, ali može. Znači imaš tamo Best Buy, američki je, a Best Buy je nešto što je relevantno otprilike kao tu negde da mi možemo da se gađamo, da kažemo da smo na srpskom tržištu to nešto slično Best Buy-u. Znači to je ono, to je najveći, najveći retailer u, u Americi u smislu IT-a, potroške elektronike, brown goods, white goods, bele tehnike i tako. I oni su imali jednu fenomenalnu priču, fenomenalnu priču. Njima je Amazon, prvo ih je za malo, prvo ih je bacio na kolena, onda ih je, onda mi je malo pomogao, jer mi je pobio sve žive tamo. To oni su uspjeli da na jedan kvalitetan način da se izbore sa Amazonom i da sada pravimo i veće rezultate od, od, na tim kategorijama od samog Amazona. I neke svoje mane su pretvorili u prednosti. To je onako super neka stvar što se oni izborili. Oni su bukvalno tamo 2013-14. Godine su bili bačeni na kolena maltene pred bankrotom. Onda su doveli jednog novog CEO-a koji je obrnuo malo priču i tada je bio najveći problem što Amazon je u to vreme bio vrlo agresivan sa cenama, s cenovnom politikom i svim ostalim. To sad više tako nije tako. I oni su suštinski postali izlog. Znači, mi sad imamo radnje, imamo, ja plaćam sad kirije, plaćam zaposlene, plaćam tu robu da tu stoji, gomilo logistike, održavanje, svega toga, i sad imaš tamo nekog onlinera koji, koji ima sklepan sajt, njih dvoje ili jedan, on sam radi tamo, kupujemo robu na lageru, kupuje kod dobavljača, kad to proda to, i naravno da može da ide sa cenama, je li tako, kad nema 1% troškova koji imam ja. Znači, to se isto desilo, to se isto desilo tamo u Americi. Tako je, ono, već gore pomenuti imao ovaj nastup. I ovi u Best Buy su u jednom trenutku shvatili da su oni postali izlog, da ljudi dođu kod njih u radnje, da pogledaju, da vide kako izgleda neki televizor, kakvu sliku ima, ili frižider, i to je to, i onda odu kod kuće i kupe Amazon, kupe na Amazonu, na Periku, ne znam ja gde, online da im donese kuću. Onda su doveli jednog super CEO-a koji je to dobro izdefinisao, analizirao i napravio strategiju da pretvori tu njihovu tu manu u korist. Niko nije imao rešenje za to. On je rekao, ok, prva stvar, ajmo što samo možemo da uradimo. Prednost na koju nas Amazon dobija jeste logistika, njegova brza isporuka i to. Prvu stvar koju mi moramo da sredimo jeste da dovedemo taj deo naše usluge na isti nivo kao što ima i on. Onda imamo drugu stvar. Drugu stvar je problematika u tome što kupac, znači, dođe kod nas, pogleda, vidi kako nešto izgleda, onda izađe i kupi tamo gde jeftinije i to. Ima jedan moment u tom trenutku kada je, sada on priča, ima jedan moment u tom trenutku kada smo mi u velikoj prednosti u odnosu na Amazon. Kaže, koji? Pa kupac je kod nas u radnje. Nije u Amazonu. Kad izađe iz radnje, onda je on otišao u Amazon. Ali u tom trenutku je kod nas u radnje. Šta se možemo da uradimo i da svu snagu usmerimo ka tome da ne izađe, to da izađe sa kupljenom robom. I oni su tako kreirali svoju strategiju. Kad je bilo potrebno da ono, rade price matching, radili su price matching. Kad su izlazili su susret po pitanju isporuke, po ovoga, po ono, jedna po jedna, po jedna po jedna, i vratili su se. To je jedan zanimljiv primjer, ima i studija napisanih to kako su se oni oporavili to i dokazali u stvari da ipak online ne može baš da, iako ima puno slučajeva da je nekim drugim segmentima satra, u stvari greška je do ovih što su propali, nije do online greška, tako. Ovo je jedan sistem rade, to je realnost i to je nešto što treba da se prihvati. E sad, naravno, i ovde sada imamo tu,
tu razliku, ono što smo pričali sad, da ima mnogo manje troškove, može to, ali sad to više nije baš tako kao što je nekad bilo. Znate. Zašto? Pa, gledaj sada, ti sada hoćeš da se baviš samo online prodajom, tako? Pa više ne možeš samo da sklepaš sajt i da, ili ovo, tako. Znači, sad već moraš da se baviš, da bi se pozicionirao tamo na Google, mora da imaš dobar SEO uređen, tako, pa mora da imaš, da juriš tamo za programatik, marketing, pa čuda i sve ostale to, mora da, da bi sve to imao, mora da imaš ozbiljan sajt i ozbiljnu aplikaciju iza toga, tako, pa za to sve trebaju ozbiljni programeri, a oni koštaju. Tako da online biznis sad više nije jeftin kao što je nekad bio, čak on postoje skuplji nego, on postoje sad u ovim trenucima, on postoje skuplji nego što je klasičan retail biznis. Znači, u Gigatronu trenutno skoro 200 ljudi radi direktno na online. Znači, imamo 200 ljudi koji radi direktno na online. Što kroz call center, podršku koja je podrška teleprodaji, što na, u programerskom delu, što u dizajnerskom delu, što u, po pitanju znači digitalnog marketinga i svega ostalog, održavanja sajta, svega ostalog. Znači, to je, a to je ujedno i naša najveća prodavnica, tako. I to je to, kad sam baš kod prodavnice, ona strategija koju je Amazon krenuo od starta, to je affiliate marketing. Ste razmišljali u tom smeru, baš smo komentarali se da li je bila, ne znam, treća epizoda kada je bio Istok i pričali smo o tom delu da kod nas nije razvijeno tržište što se tiče influencera, ne mogu da monetizuju, zato što generalno nisu razvijeni affiliate programi na domaćem tržištu, ono. Jeste razmišljali možda u tom smeru? Pa gledajte, mi ne mogu sad da otkrivam sad sve šta radimo i šta planiramo, ali polako. A sam namirisao sam. Ali jako brzo. Ajde, sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje, ali dobro, sljedeći put kad se vidimo, da. Verujem Može. Da će biti to. Može. Šta su neki, ono, da kažem, trendu i šta možete da otkrijete, šta se očekuje u nekoj bližoj budućnosti, da vam ne zamere? Evo ovako, znači, kako sam ti rekao, stojim opet iza onoga, ta budućnost izgleda tako što se kroz neki, kroz to višekanalnu prodaju, višekanalnu komunikaciju s kupcima na razne različite. Mi imamo jedan zanimljiv pristup. Znači, možda bi to bi ti možda bilo, interesantno da se čuje. To je to, onako, ja imam takav pristup i to je ono obrnuti, malo obrnut pogled na stvari, znaš. Imaš ono zanimljivo, ima to par puta ono bilo, znaš, drugi svjetski rat, pa ono avioni. Da. Kad su pravili maketu, gdje su ih bušili, pa da ih krpili, da. Možemo to da... Da, pa on kaže, onda, znaš, onda su rekli, ovi avioni su se vraćali sa ratišta i onda su gledali gdje su, pa su tačkice lupali, gdje su najviše gađene avioni, onda su rekli, ajde ojačamo te delove. Došao inženjer pa im rekao, čekaj, nemoj da... treba da ojačate ove delove koji su beli, jer se ti avioni nisu vratili. Tako, ovo izdržalo. Ono. To je to, da. Ovo, da. Tako da je, kada postavljamo mi postavljamo neku strategiju prema kako treba da nastupiš na tržištu, kako da, bit će ti jasno zašto ovo pričam. Na kraju odgovor na tvoje pitanje. Znaš, kada postavljaš tu neku strategiju i onda ja imam to malo obrnut pogled, znaš, moje ključno pitanje je šta kupac ne želi. Ne šta kupac želi. Znaš, kad razgovaram s svojim, šta je to što kupac ne želi? Pa on ne želi da mu kasni isporuka. Tako. On ne želi da mu dođe oštećen proizvod. On ne želi da mu se taj proizvod pokvari. Ne želi da ga plati više nego što treba da ga plati. Tako. Sa tim pitanjem šta kupac ne želi, ti dobiješ odgovore sve sa ono što on želi. Dakle, šta mu je ključ. Ali mnogo preciznije dolaziš do tih odgovora kada vidiš šta ne želi kupac. To. Zašto se ovo sve pričam? Apsolutni fokus naš je već duži vremenski period usmeren na experience. Tu imate neke naše nove radnje koje smo otvorili. Posebno sam ponosan recimo na prodavnicu u tržnom centru Galerija koja je iznad svjetskog nivoa kako izgleda i po experience-u i
doživljaju kupovine i ovo ono. E, ono samo da se vratim malo pre, nisam završio priču oko Best Buy, to sam me prekinuo. Zašto možete početi da pričamo o njima? Opet je vezano za ovo, povezat ćemo sve. I sad imaš tu petu aveniju, to je peta avenija New York, ono ludilo tamo, Saksi, ono sve ono, ekskluzivne radnje. Između ostalog, tu Best Buy ima svoj flagship store. Taj flagship store je otprilike veličinski kao naša radnja prodavnica kod Arene. Znači, ona megastore koju imamo kod Arene, ona ima ono, ima minus jedan prizemlje i prvi sprat, znači nekih prilike 1500-2000 kvadrata. Isto izgleda. Gledaj, po pitanju izgleda prodavnice, po pitanju kako je roba izložena, po pitanju asortimana sada već, to je vrlo interesantno, ti govorim po pitanju ne samo asortimana, nego u smislu širine asortimana i kvaliteta toga asortimana, ne da im pariramo. Pa se pričamo o flagship prodavnici. Znači, ne da im pariramo, nego smo, bit ću slobodan da kažem, korak dva ispred njih. Stvarno, znači, nema nikakav problem, ne bi imao da smestimo svoju prodavnicu pored njihove tamo, ovakva kakva jeste, i bio bi siguran da ćemo da bismo po svim tim pitanjama bili uspešniji od njih. E, ali staff. To je stvar na kojoj mi moramo još mnogo, mnogo, mnogo da radimo. Znaš, prodajni kadar, zaposleni, način kako komuniciraju s kupcima, atmosferu koju prave kada uđeš tamo. Mi tu mnogo ulažemo, stvarno se mnogo bavimo i edukujemo ljude i ulažemo u njih i trudimo se da imamo konstantne prodane to, a tu nas čeka još mnogo, mnogo posla. I to je upravo odgovor na ono što sam je pitao, kako izgleda budućnost. Imao se nekada onu staru jevrejsku, ono, tri najvažnije stvari za uspeh jedne prodavnice jeste lokacija, lokacija i lokacija. U budućnosti će to biti usluga, usluga i usluga. Znači, sad se radi na razvoju kadra, na unapređivanju... Radi se na razvoju kadra, na edukaciji, na edukacijama, ne samo edukacijama u smislu tehničkog znanja, nego edukacije u smislu ne čak samo ni tehnika prodaje i ovoga i onoga, nego kako kreirati taj vibe, kako kreirati, kako dočekati, znaš, ti kad uđeš u taj neki Best Buy, oni imaju stjuarta na ulazu, koji ti je onako, sad pitanje je to sad kod nas, opet to razlika malo i mentaliteta, znaš, Amerikanci su malo opušteni, ti uđeš tamo, on ti kaže, hi guy, welcome to Best Buy, znaš, sad ja kad bi moj prodavac nekom rekao, čao, dobrodošao u Gigatron, klina se neki bit odreagovao kako treba, jel tako, sad to treba prilagoditi sve, ali kažem ti opet, on u startu te nekako opusti i on kaže, znaš, on budi slobodan, mi idemo sve više ka tome. Inače, da Gigatron prodavnice ne budu samo mesto da ćeš ti da dođeš i da kupiš sada nešto. Dođi, čovječe, provedi vreme, kao u knjižari. Čak i da se posavetuješ. Ma sedi, radi šta ko sedi, ako može da igraš, čitaj knjigu svoju, igraj se na tabletu, ne znam, nije, razumeš. Znači, nemam ni... Stvarno idemo ka tome. Pogotovo ove radnje koje su ono po tržnim centrima, da imaš veliku fluktuaciju ljudi, to. Stvarno osjećaj se kao kod kuće, mislim, nemaš neku presiju, nikad nismo imali to ono, znaš, što sam uvijek mrzeo, ono, kad ti stoji prodavac nad glavom, izvoliš šta hoće, znaš, ono, što ili mogu da vam pomogu, šta ti treba, šta ti treba, znaš, nemoj to, znači, ne, ja to prvi ne volim, razumiješ, ja se okrenem, izađem i nikad više ne uđem u to radnje, možda bude najbolje na svetu. Šta god je, razumiješ, to sam ono, start na svojim prodavcima, kad sam ja direktno učestvovao u tome, uvijek usađivao to. Treba da budeš, treba da imaš kupca na oku, to jest, kako ja to zovem, da imaš ti kupca na oku, u stvari obrnuto, to jest da sam ja kao kupac mogu te nađem sa jednim okretom glave, kad mi trebaš. Znaš. Znači ja sad, nemoj da me smar, pusti me. Ako mi treba nešto, ja ću da te pitam. E, kad te pitam, onda mi daj kvalitetne podatke i relevantne informacije, sve koje me zanimaju. Nemoj da se stidiš i ako nešto ne znaš, ne možeš da znaš sve. Svi imaju tamo tablete, računare, mogu da iskoriste da daju tačnu informaciju.
Ali ako te ne pitam, pusti me da ja imam svoje neko, to hoću da samo pogledam da ovo je to, to je moja, to je, to je moja stvar. Ali kad mi zatrebaš, na pogled moram da te naćem. I ti moraš budeš spreman. Ne da ja čekam da ti konobar u kafani pa ne mogu te da zovem 5 sati, ovaj, razumeš, nego budeš spreman da kad te ja pogledam, da ti znaš da treba. Eto, tako treniramo i učimo naše prodavce. Koliko ste tih stvari ubacili baš iz ličnog doživljaja, ono što se vama svidelo? Pa puno, gledaj, znači ono, imao sam sreće, hvala Bogu, ono zadnjih 15 godina stvari baš puno da putujem, razumeš, i da stvarno stičem taj neka iskustva kada gledam kako stvari, ne samo u našoj branši, ono, posmatraš sve druge branše, kako to funkcioniše, stvarno tu mnogo stvari može da se prenese na ljude korisnih. Ima mnogo stvari koje ti po mentalitetu ne možeš da primjeniš, moraš malo da ih preoblikuješ, staviš onako da ih zapakuješ, prepakuješ na neki drugačiji način. Ali gledaj, nemam šta ja sad tu nešto mnogo da pametu. Tako. Možda imamo velike firme na polju, ozbiljne korporacije, ozbiljne koje stoje, ozbiljne analize iza njih, naučiš. Šta sad ja imam da smišljam, to pričao sam, šta imam da smišljam ja sada koje boje, to jedan put sam imao situaciju i sad gledaj, ovi moji 3 dana razmišljaju koje će boje da bude kupi dugme na sajtu. Jel tako? Jel treba bude plavo, treba zapasati sad plavo, proizvodi ovako, pravo, plavo proizvodi ovakvu emociju, zeleno proizvodi ovakvu emociju. Ja kažem ljudi, odete na Amazon. On je tamo platio 100 miliona, verovatno, i još ima 300 miliona korisnika, razumeš, pa ima analizu koje boje dugme treba da mu bude, tako, ne možemo nikad da razumeš, uzmi to, brate, malo ga preoblikuje i staviš to. Nije to plagijat, nije to sad da ti sad kopiraš, ali brate, jednostavno koristiš znanja. To su stvari iz prakse. Koristiš znanja, nečija, to ti ne mogu, kako ja da imam njegovo iskustvo? Kako mogu da imam njegovo iskustvo kada je njegov sajt, naš sajt je najposećaniji internet prodavnica u Srbiji, ali tako? Imamo ovo ograničeni broj stanovnika, ali tako, znači, tako. Ne mogu ja da imam istu analizu na, nemam pojma, 3 ili 4 miliona poseta, kao što on može da ima na 500 miliona poseta. Da, spomenuli ste malo pre baš te analize i te podatke, pa ono, ako znate šta ste hteli, možemo to da obradimo. Koliko sam, kod akvizicije ste pričali da smo ono kupili i podatke, kad kupujemo to, da kupujemo podatke. Ja smatram da u budućnosti vrednost neke kompanije će se svesti na profit koja ta kompanija pravi ili ima, ili ne na kapital koji ima, ili naravno sve su to neki važni činioci. Ključna stvar će biti u zavisnosti od branše, naravno, ali za retail će ključna stvar biti podaci koje ta kompanija posjeduje. To će biti najvažnija stvar. Znate da Google menja pravila, da se ukidaju cookie i da ono ti više nećeš moći da trekuješ. Affiliate i ove. Tako je, tako. Znači, to sve gubi. Znači sad je trka na globalnom nivou svih kompanija da akviziraju što veći broj korisnika. Jer tu će biti vrednost. Ti ćeš moći da upravljaš samo sa svojim korisnicima. Tako. Jako će teško biti doći do ove tih takozvanih non-name korisnika. Evo, odličan hint za naše gledalce i slušalce što ste rekli za tu trku, da svi sad trkaju, da dobiju što više podataka, tako da ljudi, ono, budite spremni na tu situaciju. I sad kad gledamo vaš razvojni put preduzetnika, biste volili nešto, neki savjet sada da date mlađoj verziji sebe s početka, da kažem, tih 2000-ih godina? Nezahvalno pitanje, da. Jeste nezahvalno pitanje. Da, nezahvalno pitanje. Opet je to ono pitanje koliko, znaš, ja znam šta bi rekao, ali pitanje je da li bi tati razumeo ovo je to, znaš, jedan od način, mislim, jedan od ključnih stvari jeste ta manipulacija sa stresom, ja baš tako zovem, znači kako da kanališaš taj stres koji neminovan da proizvodi, da proizilazi kada se baviš iole ozbiljnim biznisom, znači hiljade situacija nekih ima i to su sve neke stvari koje ostavljaju neki trag. Dok ne naučeš, ali opet zato kad kažem treba iskustvo, da naučeš da taj stres kanališeš nekako, da ga puštaš, da prolazi kroz tebe, a da samo prođe, a da ne ostavi nikakvu recku i to.
u tom smislu bi sebi poštedeo nekih mnogih stvari koje sam, koje sam preturio i nosim na leđima. Eto, to je pre svega to. Ovo ostalo, po pitanju biznisa, je sad, neka brate, sapleti se. Nauči na svoju kožu. Sapleti se, lupi glavom, nije to problem. To tako treba. Šta savjetujete i prijateljima kada vas pitaju što se tiče biznisa, pokretanja i mladima? Šta biste poručili baš da se tiče preduzetništva i biznisa? Neki savjet da mogu da saslušaju? Ali stvarno da slušaju svoj mozak i svoje srce. Ali baš i mozak i srce. Ne samo srce. Znaš. Dosta ima tih savjeta, kaže, slušaj srce, nemoj i kad ti kažu nemoj, to je teško, to je ovo, nećeš moći, to nemoj da slušaš i dalje. Treba ponekad čuti. Ne moraš da, moraš da razmišljaš i mozgom i srcem i stvarno treba biti uporan, tu nema. Englezi kažu there is no such thing as a free lunch, tako, nema besplatnog ručka u životu. Težak i naporan rad, upornost svemu tome, istrajnost, mora da imaš neki svoj cilj, da ga jasno i ti u svakom trenutku jasno vidiš, onda mora da pronađeš alate i način kako da taj cilj svoj preneseš na neki svoj najbliži tim, u prvom redu na taj najbliži tim, da oni počnu da suštinski razume, prihvate to i da počnu da žive zajedno to sa tim. Ne možeš sam. Stvarno ne. To je, mislim da je nemoguće da bilo kako neku ozbiljnu priču napraviš sam. I onako, eto kažem da ti budeš spreman na velika odricanja. Jer ako da imaš mnogo sreće s druge strane, ja nešto nisam upoznao. Ali treba ti malo sreće. Inače. Ali moraš biti spreman da iskoristiš. Mora da budeš spreman da iskoristiš taj trenutak, ali treba malo sreće. Neko to zove sreća, neko zove Božja pomoć, to kako god. Treba ti malo sreće za sve to. Spomenuli smo malo pre knjigu Phila Knighta, Umetnost pobede. Jel imate još neku koju biste htjeli možda da preporučite? Šta vas je oduševilo? Čitam sada... zamerit ćeš mi, ali to ću ti poslati posle da vidim ko je autor. Čutam jednu knjigu, se zove Remarkable Retail, fenomenalna knjiga, to svako nažalost nema prevode još uvijek na srpskom, pa eto ko, znači... Stavit ćemo to baš u opisu. Da, poslaću ti ko je autor, ne mogu sad tačno da se setim, ali je fenomenalno napisana knjiga i stvarno se dotiče nekih ključnih stvari koje se sad dešavaju. Već na početku, otkriva glavni problem. Ti si me pitao to u jednom trenutku tokom ove emisije. Otkriva jednu ozbiljnu, nije to, ajde ga nazovem, nije problem, nego ozbiljan izazov s kojim se mi svi ovde sad trenutno susrećemo, a to je da se mi trenutno nalazimo mi živimo u revoluciju. Promenu, ova revolucionarna promena našeg života, načina rada, načina postojanja. Razumeš, prelazi se, sve je ubrzano, prelazi se sa, još kako tamo proizvođač automobila, sad kaže do 2030. nema više benzina, nema dizel, samo elektrika, ali tako, sve mnogo brzo ide. Tako se menja i trgovina, tako se menja i menjaju se mediji. Do juče smo samo gledali televiziju, sad 90%, znači evo ja gledam Netflix, gledam, ne znam, nija, tako ti pretpostavljam, isto to, menjaju se percepcije, ti mediji moraju da prelaze isto na neke druge platforme, sve je mnogo ubrzano. Mi smo stvarno u nekoj revoluciji trenutno, tako? Kada živiš revoluciju, imaš onu osnovnu postavku šta se dešava u revoluciji. U revoluciji, kad se bilo šta, to se neke, od nekih postojećih elemenata, oni se prekombinuju, sklapaju i od tih nekih postojećih elemenata koje imaš, ti napraviš nešto novo, potpuno što do tada nije postojalo, tako? A ko da ti da savjet? Ko tebi, malo sam pitao da li si imao neke savete, a ko da ti da savjet u svemu ovom? Kad niko nije prošao. A? Ko je znao, ko da mi da savjet sada za ovo, kako sad da organizuješ ti u ovom trenutku, kako će za 2 godine, kako će za 6 meseci da izgleda online biznis, kada online biznis pre 3 godine nije bio ni blizu ovoga, kako izgleda danas, ili digital marketing, ili ovo. Znači ti samo možeš da kupiš
pošto si u tom istom kotlu sa svima, tako možda kupiš ta pojedinačna iskustva koja su online, koja se sad trenutno dešavaju, ili tako, ili izlačiš neke, neke pouke iz toga, pa uspeš, uspeš, ili tako, ako ne uspeš, šta da ti radi. Bilo prosto jednostavno. A kažem ti, znači, vizija budućnosti, naša pre svega, jeste to nešto, to je deo koji mi sada najviše ulažemo u to, jeste taj, jeste usluga. U svim segmentima koje ona podrazumeva. Usluga je kada ti dođeš u radnju, da budeš, opet ti kažem, da se osjećaš kao da si, da si u svojoj kući, da si u nekom svom prirodnom okruženju, da imaš ljubazne, ne lažno, nego iskreno ljubazne, vrlo važna stvar, iskreno ljubazne prodavce koji su tu stvarno da ti pomognu, imaju, imaju iskrenu želju i razlog, i razlog da ti izađeš zadovoljan iz, iz, iz naše prodavnice, da se u nju, nju ponovo, ponovo isto tako vratiš, da ta usluga je da ta roba stigne na vreme, ako treba da ti se isporuči, da stigne onako, ono što si tražio, neoštećeno, kvalitetno, da ti je podrška postprodajna bude kvalitetna u smislu i ako dođe do eventualnih servisa, reklamacije, do informacija svih koji su ti potrebni, ta usluga je da ti iznesem tu veš mašinu na 10. sprat ako treba, razumeš, da je raspakujem, da je pregledamo, slikamo zajedno sa tobom, da ti odnesem staru veš mašinu ako ti ne treba, je li tako? I da to bude onda kad smo se dogovorili, to je ta usluga, je li tako? Ta usluga je kad dođeš na, na Geotron sajt, da ti proces kupovine bude jednostavan i lak, da imaš neke benefite posle kasnije iz te kupovine, da ta usluga je kada opet dođeš na, na Geotron sajt, da dobiješ sve relevantne informacije koje su ti potrebne u proizvodu, da dođeš do proizvoda, to, sve to je jedan ekosistem. Razumeš? I to je ono što radimo. To podrazumeva ne samo ogromne ljudske resurse i znanje i vreme i to, ne samo materijalne resurse, nego ovaj, podrazumeva ozbiljna ulaganja u softvere, to je ključ da bi to moglo sve da se isprati sada, da se poveže u jednu celinu. Tako da, eto, mi onako već duži vremenski period razvijamo, razvijamo, mi imamo celo jedno softversko odeljenje koje se bavi, ne, ne koristimo tuđe platforme, to, mi ono imamo svoje od uvek i sad to razvijamo na baš jedan ozbiljan, ozbiljnom nivou. To je neka budućnost o kojoj ćemo pričati, možda neku drugu emisiju. Da ne otkrivamo sve previše. Imamo, imamo preporuke za, za knjige i sad, da li postoji nešto što vas nisam pitao, hoćete za kraj da, da kažete, da poručite? Posle sati 45 minuta dosta. Eto, pa opet da se vratim na, na, na pošto ključ, ključ, ako sam dobro, dobro shvatio, ključ cela ove priče jeste da koliko, koliko god može da bude u nekom, nekom, nekom segmentu ovaj, edukativna. I eto, stvarno mi je zadovoljstvo ako sam bilo kome mogao, barem ono, ako neko mogu bar jedno pametno da čuje za ovih sati 45 minuta, ja sam srećan, srećan i zadovoljan, ispunili smo, ispunili smo cilj. Ali evo kažem, znači, mladim ljudima moja poruka je da budu istreni, da budu uporni, da ne odustaju lako, ali da se ne drže po svaku cenu, to je greš, to je pogrešan savjet koji se daje. Nemojte nikad da odustajete, nemojte da odustajete. Ima ponekad stvari kada možda idete pogrešnim putem, pa trebate da čujete malo i sa strane šta, da vidite neki znak sa pored puta šta, šta, šta vam govori, pa možda malo da skrenete u malo levo ili malo desno, pa će, će se ovaj, će se doći do nekog pravog rešenja. I da budu spremni, spremni na odricanja. To je malo sada problematično. Ove nove generacije sve to vole. Žive, razumem ja to, žive neki brzi život. Žive neki instant život koji nije previše, ajde sada ne, ne mračim ovaj, na kraju, koji nije previše realan. Znaš, i to je onda taj sudar sa realnošću je to. Mi imamo problem kod kadrova sada kad dolaze mladi, u smislu da, znaš,
Ti sad tamo gledaš tamo na Instagrame, čuda i ovo. Svi su srećni, svi su. Sve to happy, sve se nosi, ne znam, ni ja, nije ovo, to, znaš, gledaj, pozadini sve fake, mislim, znamo ti i ja da je sve fake, ali tako, to malo. Za mlade ljude koji odrastaju, ja ne pričam o mladim ljudima sada koji su kreirane ličnosti 21, 2, 3, 5 godina, ne razumeš, ali kada on krene od 16, 15, 17, samo da to gleda, opasno je da, znaš, ono, roditelji mora mnogo da se bave time. Mora da usmeravaju. Mi imamo problem kod mladih kadrova u smislu da nam stvarno uložimo puno i ne odustajemo lako od njih. Ako vidimo tračak kvaliteta, znači ne odustajemo od njih, ali ono, znači, treba nam po 6 mjeseci samo da ga vratimo u Vinko. Da kad to tako nazovemo, pa da me opet sad neko... Neći. Sad je sve ovo, vrate, mora pariš svaku drugu reč. Tako, ma nema sad, ovde, kaže ovde. Da. Opuštena, znači, priča. Treba nam 6 mjeseci samo da ga vratimo u link. Da uradimo onaj posao koji treba da urade njegovi roditelji. Znači, ne da ga ja učim sistemima prodaje kako treba, mora ga naučim prvo kako treba se ponaša. Ja samo utvrdim da vidim neko zrno dobrote u njemu i da je, hoće ipak da radi, da ima malo, da ima mozga da razmišlja i to je to, da se vredi potruditi i to. Kažem, 3 do 6 mjeseci samo time mora se baviti. A onda tek ide edukacija i ovo i ono i ovo. To je posledica toga. Sad će on gleda tamo one, vidi tamo svašta, ova ima ovo, ima ono. Vrede. Svi imaju. Pa ne, svi imaju sve, došao sam ja, razumeš, što to, hoću platu 2000. Razumeš? A ne znam ni za 100. Razumeš? Ali ja veze što reza, da? Ali, znaš, čekaj kako ovaj tamo, hoću... To su ti problemi. To je, opet kažem, to je stvari do obrazovanja i do sistema i svega ostalog. Moramo na tome svi zajedno mnogo da radim. Moja poruka još jedna za... Još jedna koja ovo... Više ljudima koji su u biznisu. Znate, mislim da je došlo polako vreme da malo vidimo svi šta mi možemo da uradimo za ovo društvo, da vratimo ovom društvu. Ne pričamo o državi, pričamo o društvu. Znaš, to je onako malo, ovo sad malo skakljiva tema, ali mislim da je malo, znači ja sve više i više ne pričam to o humanitarnim stvarima i to svako radi kako misli, šta misli, ono. Pričam malo ovako da svi malo porazmislimo šta je to što mi možemo da uradimo, da učinimo svakog dana pa za ulicno ovo društvo malo bolje, ukupno društvo. Znači, a imamo kapacitete. Nije to samo stvar para, znači, to je stvar i ličnih nekih angažovanja i znanja nekog koje imamo iz ovog našeg biznisa koje možda da primjenimo i po pitanju, nema pojma, i ekologije i socijalne neke priče. Eto, da li si me razumeo? Jesi li jaka poruka za kraj? Nadam se da će me razumeti oni koji treba da me razume. Malo manje da sad kuka, malo više da se radi, ne za samo za sebe. Da razumu i da primene to. Džaba što su razumeli ako ništa ne urede povodom toga. Jaka poruka za kraj. Vlado, hvala što ste bili gost Biznis priča. Hvala tebi, tu sam. Pa se vidimo za koju godinu da vidimo planove o što smo pričali, kako ide. Važi, da će Bog. Šta kaš? Vidimo se u narednoj epizodi.